Pozdrav za sve moje lavove i lavice za Naču familiju na Balkanu i dobrodošli u Nači serijal na Balkanu. Pre nego što krenemo, odmah samo da kažem da ne pišete u komentare, pa gde si Mare bio prethodnih 5-6 dana, zašto nije bilo klipova? Ja se ljudi stvarno izvinjavam, ali bio sam baš dosta zauzet, nisam bio nikakvu mogućnosti da snimim klip, tako da se zaista izvinjavam na tome. Ali se sada vraćamo novim klipovima i bit će brda klipova, tako da nemojte da brinete za to. Ono samo što sam htio da vam kažem pre početka klipa, jeste da čisto da vam onako za golica maštu bacim rovca, što se kaže onako. Trenutno spremam i pregovaram u vezi nečega, e sad šta li će to biti i šta to spremam, to ćete vidjeti. Ako imate neku ideju, naravno vi napišite šta bi to moglo biti, ali možda već i znate, možda možete da pretpostavite. I to je to što mogu da kažem, pratite me na Instagramu marko.rokvić, tako da tamo ćete znati sve. A mi sad možemo da pređemo na video. Stvarno volim ovaj posao, sam svoj gazda, nema nikog da mi govori šta da radim. Skreni levo. Dobro, gospodine. Taksista se fazon istripovao kao može da radi kako on hoće, nema nikog da mu komanduje, a zapravo je mušterija taj koji je glavni ovdje. Ako kaže batice, skreni sad levo, skreni desno, važi gospodine, tu da idemo tako da ti svakako neko naređuje, buraz. Ove slimo, mimovi vezani za mene su, znači, stvarno, znači, ja ne znam. Kaže ovako. Da li si subovana na MareTube? Ne, zašto bi? Odletela sine sa litice, razumeš? Izginula jadna devojka, još je pritom ok invalid, ali... Što nisi subscribe-ovana? Mislim, ne znam, ne mogu da se setim ko je pravio ovaj post, ali je napisao MareTube, kao i onaj batico što je napisao da li gletoješ MareTube, razumeš? Ne znam šta vam, ljudi, ono, grešite, znate, dok pravi toje mimove, ali nebitno, ja znam šta vi hoćete da kažete, tako da je bitno da ja to znam, ali sve u svemu, ova slika je mnogo dobra i mnogo smešna, tako da svi ćete završiti ovako koji niste subscribe-ovani. Ovo mi je postao jedan od lavova također, chat koji mu se dogodio, kaže ovako. On je nju vjerovatno pitao šta radiš, kaže ona, dopisujem se s momkom. Ko je taj Srećković? Možda ti. Imaš curu? Ne. Želiš da imaš? Ne, nisam u planu. Dobro, mislim, devojka ga realno muvala na okej način, nije loše, ali on je baticu u fazonu, ne želim devojku, nisam u planu, meni devojka ne treba, tako da je faktički ovo jedna ispala, ali nije strašno, sve u redu. Šta ste ovo, ljudi? Ćerka pita mamu, mamice, šta ti treba? Ma ništa, samo sam ti htjela reći da te volim. Ako si se unsubovala s MareTube, nisam se unsubovala, nego dislajkovala sam video. Govno smrdljivo, sad ćeš da vidiš kad ti se vratim kući. Okej, prvo što mi se sviđa kod ove slike jeste to što je Keva u fazonu unsubovala si se, odnosno dislajkovala si video, dođi sada ti sprangijan ko budalu. A ono drugo što mi se sviđa jeste što je mamica subscribe-ovala na kanal, znači druže, tako da mala pozdravi mamu Naška. Tako da ova slika mi se sviđa iz mnogo razloga, osim taj što je rekla da je dislajkovala video, tako da Keva će te reći sad kad dođeš kući, a i rešit će te lavovi i lavice. Ovo je, ljudi, realnost, nevjerovatno, pazite ovo. Zbog tebe ću preći čitav svijet. Preplivao bih i mora, prošao bih i pustinje. Dođi kod mene, ne mogu, kiša pada. Ali bukvalno istina, ono, prodajte priču, devojci. Zbog tebe bi uradio sve, bre, šta god ti kažeš, ono, skinuo bi ti zvezde s neba. Ajde, dođi kod mene, ne mogu, brate, kiša pada, ono, mrzi me, brate, se cimam. Realnost, realnost. Mada, okej, ja sam stvarno bio ovakav ranije, ali sada više nisam, to je bitno. Dečko pita devojku, gde si, malena, šta radiš? Evo, gledam Mareta, ti, ko je to? Blok! Tako je, lavice, bre, vidite kakve su lavice, zapravo nisu samo lavovi jaki, nego i lavice. Rešavaju likove lagano, druže, ako ne znaš ko je Mare, to smo već pričali, ono, ćao, doviđenja, ideš na blok listu, dobiješ šamar, nogu, glavu, bam, rešili te. Tako da bolje šerujte da svi znaju ko je Mare, jer nećete moći da imate devojku odmah će da vas baci na blok listu i ćao, ili će da vam lupi šamar, pa vi vidite onda. Sada na nekoj pesmi na YouTube neki batica komentarisao, oho, pa je li to nova pjesma? Baticom odgovara, ne, oprana je prvolom. Šta vam pada na pamet, šta je ovo? Dopisuju se dva ortaka. A šta treba se da se upiše objasni u PM? Znači, sam početak je veoma kritičan i možemo vidjeti da je veoma dečko nepismen, sve spojeno, pola reči nije pogodio, ali nema veze. Uglavnom je teo da kaže šta treba da se upiše. Pa upiši ja i moj neko smo upisali poljoprivredni, upiši se pa s nama da ideš. Jebem ti poljoprivredu, hadalju, a šta treba pa da se upišeš?
Izvod iz matične knjige, tvoj pasoš, knjižica i svjedočanstva, izbilja treba ti matični broj, to obavezno. Nemam, brate, pasoš, može lična karta, budalo. Ne znam, bruda, svi su bili sa pasošima i pečatili mu pasoše. To ti treba za upis u srednju školu. Batica ga naložio, mu treba pasoš. Ne, da li je moguće da je batica stvarno pomislio da mu treba pasoš za, brate, fakultet ili šta već? A dobro, u stvari ne čudi me pošto je nepismen, tako da. Ovo mi je poslao jedan od lavova također. Neka stranica mu poslala poruku na engleskom. Dođi i zaprati moju prijateljicu, ona ima kao najseksi, pilniji Instagram, Snapchat, kao i slobodne u fazonu, verovatno se skida gola i ko zna šta radi. On je baticu u fazonu, neću i šta sad, brat. Pa de si pošao na lavuve, bre, ne padaju oni na te lake ribice, bre, nemoš to tako, bre. Šta studiraš? Medicinu. E, da te pitam, ceo dan mi curi nos, šta da radim? Obriši ga maramicu. Ovo, izvini, to mogu ja, brate, to tako ja mogu da kažem kad me neko pita, studiraš medicinu, da, brate, curi mi nos, ali ga ti obriši, znaš, ona, pa to može svako. To kao da sam ja sad došao i rekao, da, ja sam automehaničar i dođe mi batica, pa ne znaš šta mi sa gumom ne valja, pa druže, napumpaj gumu. Šta si upisao? Muzičko-matematički smer. I šta ćeš raditi s tim? Pa ništa, svirat ću frulu i brojat ću ovce. Bukvalno, brate, nemaš ništa s tim danas. ovo je top slika, ovo je top slika, kao moje srce. Kada smršam 500 grama, radi. Kada dobijem iPhone 7, kuca još brže. Ali kad Mare izbaci klip, roka, brate, kao eksplozija, samo što mi iskoči iz grudi. Tako da ne, ljudi, stvarno, ako je vama stvarno ovako, onda voli vas vaš Mare najviše na svetu i ne brinite. Ako je ovako, ima da izbacujem klip svaki dan. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ove epizode smešnih dopisivanja. Imam još dosta nekih slika koje ste mi slali, koji su ono tipa mimovi vezani za mene. Tako da ćemo to da sačuvamo za sljedeću epizodu. A vi ako ste uživali u ovom klipu, razvalite taj like i svi koji ste novi, pretplatite se na kanal. A mi pre nego što završimo s ovim klipom, pozdrav ili shoutout ovom klipu ide za Minus Čepanović. Hvala ti, Lavice, što si deo familije, što si uključila zvonce. Ako vi želite pozdrav, sve što treba da uradite jeste da ste subscribe-ovani na kanal, da uključite zvonce i komentarišete kad završite. A mi se onda vidimo već u sljedećem videu.